Ideja je bila da građani, odnosno vlastnici stanovi i lokalna samouprava udružuju sredstva kako bi se napravila projektna dokumentacija, a zatim izveli radovi na uređenju fasada. Napomenut ću da to uređenje fasada ne znači samo poboljšanje estetskog izgleda, već kao što sam rekao i unapređenje energetske efikasnosti, znači ugrađivanje takvih materijala koji poboljšavaju samo energetska svojstva zgrada. Tako, kamene, vune ili stiropore, sad sve zavisi od projekta. Opština, bitno je napomenuti da grad sufinansira do 80% izradu i projektne dokumentacije i izvođenje radova. Nije malo. Naše sugrađane da smo mi već uradili zgradu u Vojvode Stepe broj 2 i 2, to je mala zgrada pored pošte, da smo radili veliku zgradu u Knjaza Miloša 2 i 2, to je prva zgrada pored hotela, i sada su u toku radovi u Dragoševoj ulici na ovoj zgradi koja se proteže od ulice Ćirile Metodija do Save Kovačevića. Znači, to su sve stambene zajednice koje su uradile projektnu dokumentaciju i dobile sredstva za sufinansiranje. Sada smo ponovo, kažem, raspisali konkurs, određena sredstva su planirana u budžetu, mi imamo nekih 15 miliona planirano, od toga će jedan deo, najveći deo ići za radove, a jedan deo ići za izradu novih projekata, tako da kažem, ideja je da iz godine u godinu što više stambenih zgrada uredimo, da poboljšamo njihovo energetsko svojstvo i na kraju da se poklopi uređenje grada i infrastrukture, unapređenje infrastrukture sa uređenjem i unapređenjem tih zgrada. Konkurs je u toku, do ponedeljka 17. Konkurs traje. Mi smo sad od jutra imali jedan sastanak na kome smo analizirali prispele prijave, mogu kažem da je stvarno prilično veliki odziv, imat ćemo težak zadatak da u skladu sa kriterijuma koji su propisani sve to adekvatno rangiramo. Dobro, ajde da vas pitam, šta su kriterijumi? Mi imamo, znači, 4 kriterijuma. Znači, prvi kriterijum je neophodnost na sanaciji fasade, drugi kriterijum je sam položaj u odnosu na položaj zgrade, pošto je grad zoniran. Treći kriterijum je koliko je neophodna ta intervencija, znači napraviti razliku između pojedinih zgrada, i u okviru tog kriterijuma je i sagledavanje procenta učešća stambene zajednice. Ja sam rekao da opština, odnosno grad, učestvuje maksimalno sa 80%, s tim što stambene zgrade mogu da se odluče, odnosno da veći iznos oni izdvajaju, jer smo imali prošle i preprošle godine neke su 30% izdvajale, neke 20%, tako da je i to nešto što se uzima u obzir prilikom rangiranja. Kaže, mi ćemo do ponedeljka, odnosno se čekat ćemo do utorka da prikupimo sve prijave, otvorit ćemo, sagledat ćemo i vidjet ćemo, ja se nadam, donet ćemo prave odluke, ali opet ponavljam, verovatno neće svi moći da dobiju sredstva, i ponavljam, mi i dalje idemo ovim putem, septembra pripremamo budžet za narednu godinu, mislim da će sledeće godine biti novca za ove projekte, tako da kažem, idemo dalje, nadamo se u narednih 5-6 godina da što veći broj tih zgrada pokrije.